Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez pardona. Moj gost večeras, Nemanja Šarović, predsjednik pokreta Ljubav, vera, nada. Gospodine Šaroviću, dobroveče i dobrodošli. Hvala na pozivu. Prva tema se sama po sebi nameće, a to su izbori. Neposredno prije emisije sam pročitao informaciju da je sa današnjeg sastanka takozvane državotvorne opozicije, koje su prisustvovali svih pet parlamentarnih stranaka, Nije usledio nikakav dogovor, šta više, pojedini profesori i intelektualci su napustili taj sastanak, pa eto, zanima me vaš komentar. Vojvoda od autokomande i drugi. Pazite, ja nemam visoko mišljenje o tim ljudima koji su se samo prozvali državotvornom opozicijom. Državotvornost je, rekao bih, ozbiljna reč, a dok su oni parlamentarna opozicija, država se osipa. I to je činjenica. I činjenica je da je Kosovo i Metohija sve dalje od Srbije, da ima sve manje veza sa našim ustavnim i pravnim poretkom. Isto je tako činjenica da oni tim povodom apsolutno ništa nisu uradili, već su bili najveća podrška Vučiću da kad god je trebalo izduvaju taj narodni gnev. Dakle, ja ću vas podsjetiti i nakon Ohridskog sporazuma, da je tad kao zakazan prvo jedan protestni skup, pa je onda najavljena blokada vlade. Tu je bilo par stotina ljudi, sama blokada nije ni bila blokada, jer vlada nije blokirana, a trajala je manje od 45 minuta. I to je bilo sve što se njih tiče. Sada kada smo imali ovu tragediju u Banjskoj, oni su posle nekoliko dana zatražili sednicu Narodne skupštine i to je bilo to. Vi od njih ne čujete više da pominju Banjsku, oni se bave mandatima, oni se bave sami sobom, njih narod na Kosovu i Metohiji ne zanima i njih država ne zanima. Tako da mogu se oni nazvati raznim imenima, državotvornom, opozicijom, mislim da svakako ne mogu jer niti su državotvorni, niti su opozicije. Dobro, sad ja sam rekao da je na tom sastanku prisustvovalo pet parlamentarnih stranaka. Dakle, to su Novi DSS Miloš Ivanović, Dveri Boška Obradovića, Zavetnici i POKS. Međutim, tu fali Narodna stranka. Kako vidite Narodnu stranku danas? Da li mislite se ona udaljila od ove takozvane proevropske opozicije i na posledku, da li njima spočitavate kao deo ovog izduvavanja balona, njihov pokušaj organizovanja referenduma o odbacivanju francusko-nemačkog predloga? Svakako, ja i kada smo govorili o tom referendumu, ja sam rekao da je to samo jedan od načina da se ne uradi ništa, jer je bilo potpuno jasno da niti je moguće skupiti 100.000 overenih potpisa, dakle to Narodna stranka ne može, oni tu snagu nemaju, a sve i da je to urađeno, to bi trebalo, znači, mesecima, oni to onda podnose u Skupštinu, pa bi trebalo da bude, znači, nema većine da bi bio raspisan referendum. I da bude raspisan referendum, na tom referendumu bi bila doneta onakva odluka kakvu vlast želi, dakle nema mogućnosti da se sačuva izborna, odnosno referendumska volja građana. I to je bilo jasno od početka. Oni skupljali, mislim, neka dva meseca potpise, skupili su nešto oko 20.000 potpisa, daleko od tog broja koji je bio potreban i kao što vidite to više ne pominju. Ja mislim da Kosovo i Metohija ne mogu da se svode na nivo dnevne politike. I da tu uvek mora postojati određena vrsta ozbiljnosti. A kada govorimo o tom, kako oni govore, nacionalnom okupljanju, ljudi, to je borba za goli opstanak. Nijedna od tih stranaka ne može samostalno da pređe cenzus. I to bi bilo negde valjda najpoštenije. Jer Ustav propisuje cenzus baš zbog toga da bi se videlo ko ima dovoljno snage da predstavlja neku minimalnu grupu građana u Srbiji i u Narodnoj skupštini, a vi imate koaliciju od 2, 3, 5, 10 stranaka koje se skupe zajedno i 15 minuta nakon proglašenja izbornih rezultata, ako preskoče cenzus, oni se ponovo dele. Zamislite u sportu da, na primjer, u jednom fudbalskom timu ima 11 igrača, a da u drugom ima 200. Da li bi to bilo pošteno, da li je to fair, da li je to demokratija? Pa naravno da nije. Dakle, ovde se radi o njihovim isključivo stranačkim interesima, o tome kako da zadrže taj status parlamentarne stranke, da imaju nekoliko poslanika, da imaju to finansiranje, to je nešto više od 3.000 evra mesečno
po poslaniku dobijaju političke stranke, ne govorimo o platama narodnih poslanika, i to je njihov jedini cilj. Vi ne vidite želju kod bilo koga od njih, i to govorim i o prozapadnim i ovim koje sebe nazivaju patriotama, lažne su patriote, ne postoji volja da se ruši Aleksandar Vučić. I ovi prozapadni, pazite, oni sad kad su delili mandate, oni dele prvih 70 mandata, a od 60. do 70. mesta niko nije hteo da bude, jer ne veruje da će osvojiti preko 60 mandata. E sad, osnovno je pitanje, zašto idemo na izbore ako nećemo srušiti Aleksandra Vučića, ako ne postoji želja, ako oni ne razmišljaju uopšte u tom pravcu? Onda se ide na izbore da bi se Aleksandru Vučiću produžio mandat do 2027. do kad mu traje i predsjednički mandat. I čuli smo i njega, mislim, na televiziji Prva da kaže do 2027. onda neće biti izbora. Ja mislim da je poenta da opozicija traži izbore u onome trenutku kada može da obori režim, a ne da mu produži mandat. Aleksandar Vučić će na ovim izborima, ako pobedi na republičkom nivou, što mislim da je potpuno izvesno da se nalažemo, on će dobiti novi legitimitet. On sad ima ozbiljan kamen oko vrata i što se tiče ribnikara, on ima veliki kamen oko vrata što se tiče Banjske, on ima veliki kamen oko vrata što se tiče mnogih drugih afera. Kad prođu izbori, on će reći, pa evo, ljudi su posle toga glasali za mene, znači oni odobravaju sve što je urađeno i vezano za ribnikar, odnosno što nije urađeno, sve što je urađeno u Banjskoj, sve što je urađeno vezano za Kosovo i Metohiju, za pregovore, za Ohridski sporazum, Vučić će sve to legalizovati kroz ove izbore, iako to neće biti pitanje koje će se postaviti. On će govoriti o budućnosti, o putevima, o bolnicama, o tome da će plate navodno biti 1400 evra 2027. da će penzije biti, ne znam, 600 evra i tako dalje. Ljudi će glasati za te šarene laže poput Expo 2027. penzija ovolika, plata onolika, a za to vreme i vlast i opozicija praktično su saglasni oko toga da se odreknu jedni u tišini, drugi, znači, i direktno da se odreknu Kosova i Metohije. Hajde da raščlanimo malo sve ovo što ste sad rekli, da se zadržimo i dalje na predizbornim koalicijama. Dakle, mi trenutno imamo, trenutno za sad do snimanja ove emisije, znamo za dve predizborne koalicije. To su Srbija protiv nasilja i Srpski državotvorni blok SDB. A to su, dakle, opozicija koja pripada, to je takozvan državotvorni, a evo i pre emisije smo pročitali da će sad ići u dve kolone, dakle, treća će biti Novi DSS, Poksta, Nada. Pošto nije došlo do ukrupnjavanja, a vi ste dosledni u tom stavu da su Miloš Ivanović, Boško Obradović, Milica Stamenkovski, lažna patriotska opozicija i Vučićevi desničari, možete li još jednom potkripite taj stav? Jer vaša vododelnica, koliko sam razumio, jeste da oni nemaju nameru da ruše Vučića, ali to pripisujete i ovoj takozvanim projektu. Ne, oni su to... Pazite, ne radi se to sad nekakvoj moj oceni, nego činjenicama. Jer prošle godine i po dana, od kako je formiran aktuelni saziv Narodne skupštine Republike Srbije, od kako su oni parlamentarna opozicija sve te političke stranke o kojima ste govorili, šta su oni uradili protiv režima Aleksandra Vučića? Dakle, čak i ove zicere koje su imali, događaje koji su do neviđenih razmera podigli gnev običnog naroda, i narod je izašao na ulice, govorim pre svega o događajima u Ribnikaru i nakon toga u Mladenovcu. Dakle, narod je izašao na ulice, a onda je opozicija gledala s jedne strane proevropska da se stavi na čelo tih protesta, dok su ovi sa desnice rekli nije vreme za protest. Pazite, narod hoće da protestuje, ali oni kažu nije vreme za protest. Pa kad je vreme za protest? Hoćete reći su propustili šansu da se legitimišu kao... Pa, hoću da kažem da u tom trenutku te desničarske stranke, lažne desnice, direktno pod Vučićevom kontrolom nisu smele da se priključe, jer je na početku i Vučić strahovao tih protesta. Prvih nekoliko protesta
broj ljudi se vrtoglavo povećavao. I Vučić je tada bio u paničnom strahu. I on je tad krenuo da popušta. I tad je rečeno prvo ukinuće se reality na Pinku, pa su onda rekli mogu i da se smene članovi REM-a, nije nikakav problem. Dakle, on je krenuo da pravi neke ustupke. Ali zahvaljujući nesposobnoj prozapadnoj opoziciji, koja je vrtela ljude nedeljama i mesecima, 5 puta do Mostarske petlje, 10 puta do RTS-a vrtela u krug, dok ljudi nisu videli da oni zapravo nemaju nameru da se bore za te zahteve, i narod je odustao. Pa jeste gledali poslednji protest? Da li je sramota te ljude koji su protest od 100.000 ljudi, možda 10.000 više ili 10.000 manje, ali vi imate 100.000 ljudi na ulici, rešenih da ruše Vučićev režim. I vi te ljude pravite budalama dok se oni ne raziđu, a onda držite skup, sad kažete ovo je naša predizborna kampanja pod imenom Srbija protiv nasilja i držite miting za 100 ili 150 ljudi. Njih tamo nije bilo više. Ali šta se desilo sa decom? Šta se desilo sa mrtvom decom iz Ribnikara? Ko ima mandat da to pretvara u predizbornu kampanju? Ja mislim da niko nema. Ako su govorili da je onih 7 zahteva koji su čitani, da su to narodni zahtevi, i narod je na početku svakog skupa slušao te zahteve i saglašavao se. Oni su odustali od svih zahteva, jer ni jedan zahtev nije ispunjen. I pazite šta je tu sad vrhunski cinizam. Oni kažu, pošto režim nije ispunio ni jedan zahtev, a zašto bi, kad pred sobom ima neozbiljne ljude, kaže, onda ćemo mi da pobedimo na izborima, pa ćemo ih mi ispuniti. A šta će se desiti, gospodo, ako vi ne pobedite na izborima? Hoćete li odgovarati za to što ste Aleksandru Vučiću produžili mandat još 4 godine? To će biti 15 godina njegove vlasti. Od 2012. do 2027. godine. Hoćete opet posle izbora da kažete, ej, pokradeni smo? Pa to je rekao Lutovac, kaže, ako ne budu fer i pošteni izbori, kaže, pozvaćemo ljude na ulici. Pa vi ste imali ljude na ulici, niste znali šta ćete sa njima. Zar vi mislite da bilo ko će se odazvati na poziv Marinike Tepić, Lutovca, Biljane Stojković, Pavla Grbovića, bilo koga od njih? Jer i to okupljanje prozapadne opozicije, to je takođe borba za goli opstanak. Vi ste gledali rejting. Tamo niko od njih ne bi mogao samostalno da pređe cenzus. I sećate se onoga crtača kad kaže ništa plus ništa je jednako ništa. E jedino je u politici ništa plus ništa jednako nešto. I vi sastavite tamo neke apsurdne likove za koje nikada niko ne bi glasao. Pa mi smo došli do toga da Radomir Lazović treba da bude prvi na toj listi. Pa ko želi da mu državu vodi Radomir Lazović ili Pavle Grbović? Razumete? Dakle, ovde se radi o tome da to što se u Srbiji radi sa demokratijom i sa osnovnim demokratskim principima nije nikada rađeno nigde na svetu. Ovde su političke stranke ukinule demokratiju. Dakle, oni vama unapred određuju ko će biti na kojoj listi, koje će tu sve političke organizacije učestvovati, i onda kaže, e, za ovo morate da glasate. Znači, kao da odete da kupite pljeskavicu i neko vam kaže, imaš samo jednu vrstu pljeskavice, ili odete u restoran, oni kažu, ne služimo ništa drugo osim pljeskavice. Kažete, dobro, dajte pljeskavicu, šta ćete od priloga, pa nije bitno, daj mi urnebes, a oni kažu, ne može. Mora i ljuta paprika, i kečap, i senf, i pavlaka, i zelena salata, i paradajz, i krastavac, sve mora. Vi kažete, ali ja to ne volim, alergičan sam na pola toga, kao što sam na Pavla Grbovića, na Biljanu Stojković i neke druge. Oni kažu, e, to je to, uzmi ili ostavi. To veze sa demokratijom nema, to veze sa izborima nema. Ljudi, jel treba Dobrica Veselinović da vodi grad Beograd? Pa to je apsurdno, neka izađu na izbore, neka pobede, pa neka vode. Ali ovde se radi onako o totalnoj zameni teza i o tome da vi više nemate, ovde se radi o ukidanju prava na izbor pre samih izbora. Građani više ne odlučuju ni o čemu.
Mnogo, mnogo toga ste rekli, ali ajde ja ću probati da učitam potencijalno rešenje ovog problema, možda i meritokratije. Da li je to promjena izbornog sistema na prvo mesto? Promjena mislim, mislim da bi to bilo dobro, jer... Upravo zbog svega što ste navili sad i personalizovali. Pazite, ono što je do prethodnih izbora, znači cenzus je bio 5%. I to nije stavljeno slučajno. Znači, mi imamo problem još od 5. oktobra 2000. godine i od tog DOS-ovog režima, a podsjetiću vas, tu je bilo 20-ak političkih organizacija i tu je isto onako skupljeno svašta i kuso i kljakavo. I najbolji opis DOS-ovog režima, vi se možda ne sjećate, dao Nenad Čanak još pre izbora, znači oni su bili 24. septembra, on je rekao zapuši nos i glasaj za DOS. Šta dalje? Ako vam učesnik te koalicije na taj način obrazloži kakva je koalicija, onda je sve jasno. Ali se onda vama pojavljuju razni ljudi koji nemaju nikakvo uporište u narodu. Znate, vi tu imate i nekog Veselinovića, vi tu imate i nekog Zelenovića, vi tu imate mnogo nekakvih likova koji večito vrebaju iz pozadine, koji nikada ne izlaze na izbore da provere neko narodno poverenje, ali oni ipak dolaze u poziciju da donose odluke i da odlučuju o sudbini ovoga naroda. Koje su onda, gospodine Šaroviću, rešenja? Dakle, promjene izbornog sistema svakako, ali kako sprečiti tu najezdu takvih likova kakvim ih vi opisujete u srpskoj politici? Da li to može neki sistemski problem dublji od izbornog sistema? Ja mislim da je to posljedica i negde apsolutne kontrole naše političke scene. Vi sa jedne strane, pola opozicionih stranaka vam kontroliše CIA, a pola vam kontroliše BIA. I to je naš realan problem. I vi onda imate presipanje i šupljeg u prazno za ove prozapadne koji zavise od stranih ambasada i koji se nadaju njihovom blagoslovu da oni budu naredni koji će biti na vlasti i koji će ispunjavati naloge koje dobijaju. S druge strane imate ovu desnicu koja je na jaslama bije, koja je na jaslama režima Aleksandra Vučića. Dok god građani Srbije, oni koji izlaze, oni koji odlučuju, ne budu prozreli tu igru zapravo i medijsku, jer se sad i kroz medije oni predstavljaju kao jedina alternativa. Vi ako gledate, na primer, televiziju N1 ili Nova S, oni danima objavljuju da celokupna opozicija ide u jednoj koloni. Znači, za njih druga opozicija, osim ove prozapadne, ne postoji. Ako vidite da se s druge strane i ovi SDB, Služba državne bezbednosti, kako su se sami ironično nazvali, dakle, oni čak i ne kriju na čijim su jaslama Srpska državotvorna opozicija SDB, dakle, oni se predstavljaju kao nekakvo rešenje. Oni nisu opozicija. Znači, prozapadni ovi političari, u čemu su oni opozicija Vučićevom režimu? Kada ih pitate za Kosovo i Metohiju, oni kažu, pa mi ćemo isto tako. Kada ih pitate za odnos Srbije sa Evropskom unijom, oni kažu, pa mi bi isto kao Vučić. Kad pitate za odnos prema NATO paktu, oni kažu, pa mi bi isto kao Vučić. Dakle, njihova poruka je, i oni su opozicija samo u tom personalnom smislu. Da vladaju oni, a da ne vlada Vučić, a da stvari ostanu apsolutno iste. I s druge strane, vi imate ove koje izigravaju patriote, ali koji suštinski ne rade ništa. Dakle, to su ove vojvode od autokomande, koji na Kosovo ne idu, koji protiv i briselskog i ohridskih sporazuma i protiv ovoga u Banjskoj nisu čak digli ni svoj glas. Prema tome, moramo tražiti novu opoziciju. Ako želimo da smenimo režim Aleksandra Vučića, prvo moramo da smenimo opoziciju. Na Twitteru ste izjavili sledeće. Na parlamentarnim izborima svoja prilika neće učestvovati. Za učešće je neophodna ozbiljna. Pod 1. Medijska podrška. Pod 2. Količina para. 3. Organizacija da skupi 10.000 potpisa. Pare nemam. Mediji su Vučićevi ili prozapadni. Potpise volim da skupim sama, ne da mi Vučić daje kao mnogima. Na prethodne beogradske izbore sam izašao samostalno. A rekli ste da je smisao cenzusa to da neki otpadnu, pa se nameće logično pitanje, da li vi, upravo svesni činjenice da trenutno nemate a taj cenzus, izbegavate preuzimanje odgovornosti za neposrednije učestvovanje u političkom životu Srbije? Ne, tu se radi o tome
da se politikom bavim na jedan pošten način i da otvoreno govorim o stvarima i o činjenicama onakve kakve jesu. Vi imate čitav niz političkih organizacija koje izlaze na izbore, koje nemaju apsolutno nikakvu organizaciju, koje nemaju nikakvu strukturu, koji kažu, mi pozovemo ljude, objavimo na društvenim mrežama formulare, pa pozovemo njih da oni sami odu kod notara da to overe, pa da nam pošalju poštu. Pa to je toliko apsurdna priča, to jednostavno tako ne funkcioniše. Skupiti veliki broj potpisa je teško. Evo, vi zamislite sad kao pojedinac da treba da skupite 1000 potpisa. Prvih 100 biste skupili najlakše moguće. Jel, pozvali bi najbliže prijatelje, svoje okruženje, mamu, tatu, ženu, komšiju i tako dalje. A onda svaki sledeći ide sve teže. Zato je tu potrebna organizacija, zato je to potreban veći broj ljudi koje poznajete vi, poznaju vaši članovi, pa da oni to urade. Dakle, ja ne želim da se politikom bavim na prevaran način. Ja ne želim da ulazim u neke neprincipijelne koalicije. Ja sam imao i sad različitih nepristojnih ponuda da budem sa ljudima o kojima ne mislim ništa dobro, za koje znam da su pod kontrolom, kako kažem, ili BIA ili CIA. Ja ne mislim da u politici cilj opravdava sredstvo i da je poslanički mandat taj sveti gral za kojim treba trčati. Ja sam bio narodni poslanik 4 puta. Pa da sam teo, mogao sam biti u međuvremenu još 4 puta da sam bio sklon da pređem u drugu političku organizaciju, da se priklonim nekome, da budem neprincipijan. Ja mislim da građani Srbije zaslužuju da se neko bori za to što misli, da se bori za to što podržava i veliki broj građana Srbije, ali da to radi na jedan otvoren i pošten način. I onda sam ja to zaista tako i rekao, napisao kako jeste, nekome će se svideti, nekome ne, ali ljudi treba da razumeju da je situacija takva. Ja dobijem sad veliki broj, evo vi ako pročitate i tu komentare na taj tweet, veliki broj ljudi kažu, e, daj, izađi, potrudit ćemo se, ovo ćemo, ono ćemo, a to je jedan zaista težak posao. Znači, treba tu mnogo i sredstava, treba tu mnogo ljudi, treba tu mnogo toga uložiti da bi se napravio uspeh. Medijska slika je poprilično loša, da kažem katastrofalno loša, poprilično je možda i previše blag izraz. Vi imate izrazito ove režimske medije, na kojima opet gostuju ti koji se nazivaju državotvornom opozicijom i gostovali su prethodnih godina praktično na dnevnom nivou. Imate ove prozapadne medije koji opet imaju svoje favorite, koji propagiraju ove o kojima sam govorio, ljude koji nemaju uporište u narodu, ali imaju jaku medijsku podršku i njih predstavljaju kao nekakvu alternativu. Ja sam, na primjer, na televiziji jedan posljednji put bio u obaveznom terminu na prethodnim izborima 18. marta prethodne godine. Znači, prošlo je godinu i 7 mjeseci, više od godinu i 7 mjeseci, nisu me pozvali ni jedan put. Iako je bilo mnogo događaja, da kažem, u kojima sam učestvovao ili koje sam kreirao, o kojima je pričala čitava Srbija, a to za njih nije bio dovoljan povod. Ali pozivaju ljude koje predstavljaju kao opoziciju, a za koje evo ni vi ni bilo ko drugi ne može da kaže jednu jedinu stvar, da su uradili, da su napravili neku akciju, da su zadali bilo kakav politički udarac režimu Aleksandra Vučića. U takvoj situaciji je teško. Ako vas neko ne vidi, ne može ni da glasa za vas, ako ne čuje za vas, ako ne zna koje su ideje, ja se obraćam isključivo jednoj užoj populaciji, pre svega na YouTube kanalima na kojima sam, da kažem, dobrodošao, i ljudima preko KTV televizije, kao jedine slobodne zaista televizije u Srbiji, na koju dolaze ljudi bez obzira na politička opredeljenja i sa jednog spektra i sa drugog spektra. Ovi iz vlasti bi takođe mogli da dođu da žele, ali ne žele i oni su pozvani, ali vi nemate drugu televiziju koju bi mogli uporediti sa KTV televizijom. Nastavit ćemo još malo o vašoj političkoj poziciji danas, ali moramo na kraći blok reklama. Poštovani gledalci, ostanite uz nas, brzo smo nazad u studiju.
Poštovani gledajci, ponovo smo u studiju. Moj gost večeras, Nemanja Šarović, predsjednik pokreta Ljubav, Vera, Nada. Gospodin Šaroviću, moram insistirati i dalje na ovoj temi vezanoj za vaš lični politički angažman i participiranje na našoj političkoj sceni. Da li zaista ne postoji baš niko ko na postojećoj, koga na postojećoj političkoj pozornici ne možete, ne vidite ili ne možete čak ni zamisliti kao potencijalnog partnera? Pa jedno su, da kažem, neke predizborne koalicije i predizborne koalicije treba da odslikavaju, da kažem, neku ideološku sličnost i srodnost i mislim da je to u ovome trenutku veoma teško i generalno je u politici kriza poverenja. Znate, građani Srbije su toliko puta prevareni. Ne radi se o tome da ja ne bih voleo da sarađujem sa ovim ili sa onim. Evo, ja mogu navesti jedan primer. Znači, evo, pre 2 godine, na primjer, ja sam razgovarao sa Stamatovićem, koji je tada onako najžešće moguće udarao i po Aleksandru Vučiću i po Andreju Vučiću i govorio da su kriminalci, govorio da su u Beču proslavili 1 milijardu para koje su opljačkali u Srbiji. Imali smo jedan sastanak, videli smo se na Zlatiboru, razgovarali. Znate, slušajući njega kako je on govorio o režimu Aleksandra Vučića, samo je falilo još da opašemo redenike i da krenemo u rat. Možda 10 dana kasnije Aleksandar Vučić je otvarao gondolu na Zlatiboru. I to vam pokazuje da su jednostavno ljudi veoma kvarljiva roba. I nije to ni prvi ni poslednji takav slučaj. I teško je, zaista ja razumijem da je građanima Srbije, oni su toliko puni sumnje, da li ćete vi izdati, da li ćete se preokrenuti, da li će se neko slizati sa Vučićem. Ja i kad sam izašao iz Srpske radikalne stranke, neki su rekli, aha, sad će onda preleti tamo. Pa ja sam upravo zbog toga što su se oni slizali sa Vučićem napustio Srpsku radikalnu stranku. I evo sad već nekoliko godina kasnije ljudi vide da se ja zaista iskreno borim protiv svega toga što mislim da ne valja i u političkom životu, i u ekonomskoj sferi, i uopšte na nivou države, institucija i svega drugog. Nije lako, pogotovo u politici, često puca i kumstva i prijateljstva i zaista mnogi ljudi suočeni sa nekom malom popularnošću se potpuno menjaju. Verujte da sam ja, evo dugo sam već u politici, video sam mnogo toga. Neko postane opštinski odbornik, 2 puta mu neko kaže, bravo, ti si mnogo dobar, ti si mnogo bitan. I on stvarno pomisli, kaže, ja bre vidi što sam ja lep i pametan, pa bez mene više ne može planeta da se okreće. I polude ljudi. A zamislite kako je sa ovima koji postanu poslanici, koji postanu ministri, koji zaista umisle sada da su oni neki ljudi koji su nezamenljivi. Pa vama svako u Srpskoj naprednoj stranci sad misli da je nezamenljiv. Vama svi ovi iz opozicije misle da su nezanimljivi, da su nezamenljivi. Ali kada pogledate kakve promene prave, znači evo mi pričamo na primjer o Milošu Jovanoviću. On sad postavlja kao uslov ovom drugom delu lažne desnice da se obavežu da će nakon izbora rušiti Srpsku naprednu stranku gde god mogu. Pa pazite, to je čovjek koji se dojuče ponosio time da je Klasić Sandre Božić, koji je zajedno sa njom dobio oficirsku sablju. To je čovjek koji je pre mjesec dana govorio toliko pohvalno o Vulinu. Pa nađite bilo kog funkcionera Srpske napredne stranke u zadnjih 10 godina da je rekao 5% onoga što je rekao Miloš Jovanović, da ga je toliko hvalio, pa njegovu pamet, pa kako je on napravio saliven govor, pa kako je po svojim psihofizičkim karakteristikama kao stvoren za šefa BIA. Pa vi takve hvalospeve ne možete da čujete, znači, od njegovih koalicijnih partnera. Pa je li taj čovjek opozicija? Na koji način se ljudi u Srbiji legitimišu za bilo šta? Ja se ponosim time što, na primjer, ako izađem sad na ove beogradske izbore, pa ja ću jedini moći da kažem ljudima da glasaju za mene ne zbog nekih praznih obećanja koje ću davati, već zbog svega što sam uradio u prethodnim godinama.
Jer ja mislim da se pokazao kao veoma ozbiljna opozicija koja ne pravi bilo kakvu vrstu kompromisa, koja udara tamo gde režim najviše boli, a ne neko ko sad sedi tu, čeka vreba iz prikrajka, pa kao evo ja ću da budem fini sa svima, pa neću da se zameram, pa ajde možemo, svi smo isti. Nismo svi isti. Dakle, ja da mislim da smo svi isti, ja se politikom ne bih bavio. Bavim se zato što mislim da mogu da promenim nešto. Ako smo svi isti, onda je to apsurdno. Tu vas moram za trenutak prekinuti da bih napravio sad ja jedan osvrt, dozvolit ćete na sve ovo što ste rekli i napravio jednu nit među svim tim tezama. Dakle, najpre, to nam je što nam je, reklo bi se, to je naš usud kada govorimo o trenutnoj političkoj ponudi, liderima i tako dalje. Međutim, pod jedan, dakle, rekli ste, vi nemate trenutno stranačku infrastrukturu koja bi mogla da stane iza vas i da se aktivnije uključite u politički život. Dva, vi nemate trenutno, ne vidite partnere neke koje bi mogli da legitimišete kao svoje partnere i da sa njima kreirate neku predizbornu priču. E sad, pošto nema stvarno nikoga s kojima delite ta svoje političke uverenja, s obzirom da nemate stranačku infrastrukturu, šta onda mislite da mora da se desi da biste se vi aktivnije uključili u politički život? Zašto vas to još pitam? Vi sada, može se primetiti po društvenim mrežama, ali verujte mi, po komentarima običnog naroda, čak i mladih, evo tome lično mogu da posvedočim, mnogi pitaju za vas, mnogi komentarišu vas, čak i oni koji se načelno ne slažu sa vašim nekim ideološkim uverenjima koji su verovatno konzervativnije, tradicionalne prirode. Vi ste imali zapažen kontramiting Srpske napredne stranke gde ste baš u svojstvu KTV reportera tamo napravili, ajde, u žargonski ću reći, show, bukvalno. A onda ste imali ste onu akciju sa Christopherom Hillom, ne akciju, nego vi ste njega bukvalno zaskočili na ulici. Na posledku ste imali i ovu akciju u Disu, ako se ne varam, za Parizer. Pazite, to su tri akcije, onako originalne, autentične, koje moraju da neće proći neopaženo pažnjom posmatraču, pa čak i onome koji to nije. I sada proces se povela neka polemika u javnosti, široj ili užoj, to sad nije ni bitno. Ljudi su vas prepoznali i oni ljudi koji su uslovno rečeno građanisti kažu mi bismo volili ovakvu čoveka umjesto, ajde, dozvoljite sebi, ne znam, Pavla Grbovića, Zelenovića, nekog ko je, kažu, kuražniji, ko je originalniji, ko je smeli i tako dalje, dok s druge strane desničari kažu pa dosta nam je više ovih koje ste vi sve pobrojali u sve ove karakteristike, zašto ovaj čovjek ne želi da se, kažete, političko je blato i tako dalje. Da. Pa morate kad tad ući u njega ukoliko želite da nešto promenite, za ne? Pazite ovako, to su dve različite stvari. Ja jesam u toj političkoj areni, ali ne želim da politici pristupam na taj način da gledam samo lični interes. Vi ste rekli, nemam pare, to je činjenica. Nemam uticaj na medije i to je činjenica. Ali ja mnogo važnije nešto, imam valjda obraz. Imam tu doslednost, imam hrabrost da svakoga pogledam u oči, da izađem na ulicu, da priđem i tom Christopheru Hillu. Pa imam valjda dovoljno hrabrosti i da uđem tamo u 50.000 naprednjaka i da razgovaram sa njim. Prema tome, ja se nadam da će i građani Srbije i građani Beograda shvatiti da to mnogo više vredi od nekih nameštenih emisija na televizijama koje, kao što sam rekao, kontroliše ili CIA ili BIA. U ovom trenutku ili CIA ili BIA, to vam je opis, najbolji, najautentičniji opis političke scene i medijske scene u Srbiji, nažalost. Dakle, ja ću se potruditi da izađem na beogradski izbor i da dam mogućnost ljudima da glasaju ne za neke, rekao sam, lažne obećanja, već da glasaju upravo zbog toga kakav sam. Nekome će se to svideti, nekome ne. Dakle, ima i dosta ljudi koji kažu vidi ga, ovakav je, onakav je, sve to normalno. Dakle, niko od nas nije idealan, ali za razliku od većine tih takozvanih lidera koji ne smeju da izađu pred narod, ljudi, pa oni nemaju kandidata za gradonačelnik. Oni jure uvek neke profesore, neke sportiste, neke ličnosti. Razumete vi o čemu se radi? Znači, oni su toliko moćni lideri da ne smeju da stanu pred narod i da se izmere. Ja smem da izađem u televizijski duel sa bilo kim od njih. I prozapadnih i ovih SDB. Ja nemam taj problem. I da izađem samostalno
na izbore. Da vidim koliko ja vredim. I svaki glas koji dobijem je zlatan. Jer taj glas nije plaćen. Jer taj glas nije dobijen na prevaran način. To je ono što ja doživljavam, da kažem i kao svoju vrednost, to je ono čime se ja ponosim i to je ono što ću ja sutra ostaviti svoje deci. Ne da kažu, otac ti je bio bitan ga ko Mlađan Dinkić, ovaj i ona išao lago pred izbore 1000 evra, ovi sad pričaju, penzioneri će dobiti 200.000, 300.000 u zavisnosti od toga kolika je bila, kolika im je bila penzija. Dakle, ajde da vidimo da li u Srbiji može na korektan, pošten, ljudski način da se uradi bilo šta. Dakle, ja izlažem otvoreno ono što mislim i svoju politiku i vezano za Evropsku uniju i za Kosovo i za NATO pakt. I hajde da vidimo koliko ljudi u Beogradu i u Srbiji misli onako kako ja mislim. A da bi se stvorila neka ozbiljnija organizacija, ja ću naravno raditi na tome i u narednom periodu, ali opet ponavljam ljudima da i oni moraju da se uključe. Ja sam svestan da kao pojedinac su mi ograničene mogućnosti. Ali ja ne mogu, nisam Isus Hrist pa da stvorim pare. Niti sam pljačkaš da mogu da odem da opljačkam banku pa da to uložim. A ne želim ni da me finansira režim Aleksandra Vučića, niti da me finansiraju strane ambasade. A ljudi, ako hoćete da otvarate sad odbore po Srbiji, svaki košta. I to je činjenica. Dakle, ne treba ljudi da se pitaju zašto ja ne mogu da plaćam 100 stranačkih prostorija u Srbiji, nego treba da se zapitaju odakle ovim drugima pare. I to ovima koji su godinama kao van parlamentarne stranke plaćali stotine odbora širom Srbije. A onda kada dođu u poziciju da o nečemu odlučuju, onda oni ne gledaju šta misli narod. Onda oni vraćaju dugove. Onda oni sponzorima koji su ih finansirali, koji kažu, ej, magarče, uzo sam te s ulice, platio sam te, obuko sam te, stavio sam te na televiziju, doveo sam te tu gde si sad ima da radiš onako kako ti ja kažem. Dakle, ti ljudi su već pre nego što su ušli u političku arenu postali nečije slugi. Ja nisam ničiji sluga, svakome mogu da pogledam u oči i za mene je to najveća vrednost koju u ovome trenutku mogu da imam na političkoj sceni. Razumem da iskreno verujete u to što pričate, ali neko će reći da je to, ne znam, gledanje ružičastim očima, da se nikad neće desiti, steći takve okolnosti, steći takve okolnosti da možete da menjate na taj način Srbiju koja je prosto političko blato. Ja jednostavno da ne verujem da je moguć uspeh u politici na način na koji to radim, ja se ne bi njom ni bavio. Dakle, ja mislim da je srpski narod čestit narod i pošten narod i da traži takve ljude da bi za njih glasao. E to što na političkoj sceni ima mnogo više prevaranata, pa nije to razlog da ja postanem prevarant ili da kažem, neću protiv prevaranata da se borim. Nego je valjda za mene motiv da se borim još jače i još žešće. Ja sam uveren da mogu da poremetim potpuno te unapred dogovorene odnose na političkoj sceni. Vidjet ćemo koliko ćete... Ja izgledam mnogo više verujem u narod nego vi pa, i nego drugi. Da, iako imam mnogo manje iskustva nego vi, trebalo bi valjda da je obrnuto, ali vidjet ćemo, vreme će je pokazati. U svakom slučaju, mnogo je stvari rečeno, kažem, osvrnuli smo se na proteste Srbije protiv nasilja, dosta je vremena prošlo, a mislim da ne bi bilo u redu da se ne dotaknemo Kosova i Metohije, odnosno Banjske. I zato ću ovu temu otvoriti jednim krajnje logičnim pitanjem. Dakle, da li je moguće da vrh našeg državnog i vojnog rukovodstva nije znao šta se sprema u Banjskoj? Evo da vam kažem kako ja razmišljam. Ako Vučić, kao čovek koji kontroliše sve bezbednosne službe, nije, evo duže već od mesec dana, pokrenuo smenu ni ministra vojske, ni načelnika, ni ovoga direktora bezbednostno-informativne agencije, ni vojne obaveštajne službe, znači da je on zadovoljan sa njihovim radom. Da su oni propustili nešto toliko veliko. Pazite, tamo je prošlo na desetine džipova. Tamo je prošlo na oružanje u vrednosti od 5 miliona evra, kažu. Ako može
iz centralne Srbije, kao prvo da neko nakupi toliku količinu naoružanja, a da nijedna bezbednosna agencija za to ne zna, pa da onda to pređe administrativnu liniju, a da opet nijedna služba za to ne zna. Pa ljudi, to znači da je naša administrativna linija toliko propusna, ali nema suštinske razlike, onda vam je propusna granica i ka Rumuniji, i ka Bugarskoj, i ka Mađarskoj, i ka Hrvatskoj, i bilo koja druga. To znači onda da su naše službe potpuno nesposobne. Ili znači da je Vučić to znao, a ja tvrdim od početka da je znao, i da je namerno uradio to što bi uradio, da bi srpski narod na severu Kosova i Metohije doveo u neuporedivo teži položaj, da bi pretio da će oni biti proterani na traktorima kao za vreme Oluje i Bljeska, da bi onda, kada prihvati ovu konačnu izdaju i to de facto priznanje nezavisnosti Kosova, o kome sad i otvoreno pričaju njegovi zapadni prijatelji, da bi onda rekao, mi smo bili u nemogućoj situaciji, ovo što smo dobili, a to je ništa, je najbolje moguće. Znači, ljudi, pre 10 godina je potpisan Briselski sporazum gde je jedina obaveza albanske strane bila formiranje zajednice srpskih opština. I čuli ste bezbroj puta od Aleksandra Vučića da nema više nikakvih pregovora dok se to ne ispuni. Pa to što nije formirana zajednica srpskih opština je bio konkretan razlog zbog kog je Srpska lista napustila i policiju Kosova, i pravosuđe, i napustila lokalne samouprave. Jel tako? Tako je. Pa nisu izašli na izbore zato što nije formirana zajednica srpskih opština. I onda sada Vučić njih poziva da izađu na naredne izbore. Ali je umeđu vremenu napravljen čitav niz vojnih i policijskih baza na severu Kosova i Metohije. Imate sad njih sa oklopnim vozilima, sa teškim naoružanjem. Dakle, oni sad u potpunosti kontrolišu situaciju na severu Kosova i Metohije. Oni upadaju svakodnevno u kuće, vrše pretrese, jer, Bože moj, pa Vučić je na nacionalnoj frekvenciji rekao da je plan bio da se to oružje podeli narodu. Sada su svi Srbi koji žive na severu Kosova i Metohije poluteroristi, bar što se tiče Kurti, on može da kaže, pa mi moramo da pretresamo. Jer vidite da Vučić kaže da su delili oružje po kućama. Dakle, on je sve Srbe pretvorio u legitimne mete šiptarskog terora i ovde se ne radi o tome da li je Kurti protiv Srba. Da li oni rade sve moguće da proteraju srpski narod? Da, ali je problem u tome što im Vučić asistira, što im on namešta zicere, što im on namešta penale i što je realno gledano, Aleksandar Vučić uradio više za nezavisno Kosovo od Tonija Blera, Clintona, Agima Čekua, Hašima Tačija, Ramuša Haradinaja i Kurtija zajedno. Jer oni na silu nisu mogli ništa. Trebao je izdajnik sa srpske strane koji će praviti ustupak po ustupak, koji će gasiti jednu po jednu instituciju, koji će graditi jednu po jednu instituciju Republike Kosovo. I sada kada se priča o toj takozvanoj zajednici srpskih opština, ja od početka govorim da će to biti nevladina organizacija i otvoreno kažu ovi sa zapada da i ako se potpiše nešto, da će to odmah proveriti Ustavni sud Kosova, jer je predlog koji su dali ovi Amerikanci i Evropljani, kaže striktno u okvirima Ustava Republike Kosovo i duha Ustava Republike Kosovo. Dakle, Aleksandar Vučić želi da formiranje nevladine organizacije u skladu sa Ustavom Republike Kosovo proglasi za veliki uspeh i da menja državnu teritoriju za nevladinu organizaciju. Ja zaista mislim da srpski narod nije toliko glup da to ne vidi, jer nema druge reči, i da misli da će ćutanjem nešto popraviti. Dakle, to što ćemo mi ćutati i reći, je, daj, pusti Kosovo, živećemo bolje, pa nas ljudi iskustvo uči. Kad god napravimo jedan ustupak, pa oni traže nešto novo. Odnos Zapada prema srpskom narodu se neće promeniti. Pa ne menja se vekovima. Zašto mislite
pa evo sutra da damo i Kosovo i Vojvodinu, oni će reći, pa šta je sa Sandžakom? Ajde da vidimo tamo šta je. Dakle, nema tu, dogod ste u povlačenju, dogod smo u seriji poraza, mi ćemo biti gledani kao strana koja je na podu, koju šutira ko stigne i koju otima šta se kome svidi. Mi moramo malo da se uzdignemo, da kažemo, ej, pa ako Kurti poštuju Ustav Republike Kosova, pa kako je moguće da Vučić nikada nije izgovorio ili Ana Brnabić, ej, šta god se potpiše, proverit će Ustavni sud Republike Srbije. Nego je potpuno druga situacija. Ne može ni Skupština da raspravlja. Ne može niko. Ustavni sud se proglasio nenadležnim. Kaže, briselski sporazum je politički sporazum, ne možemo mi da dajemo ocjenu ustavnosti. Dakle, možda je to teško čuti i neprijatno. Jeste svakako. Ali ljudi koji nikada nisu imali državu, očigledno više brinu o državi koju žele da naprave i mnogo to uspešnije rade nego ovi nepomenici i nesrećnici koji su na čelu srpskih državnih institucija, koji su dobili državu, znači kao predstavnici naroda koji ima dugu tradiciju i državnosti i ustavnosti, ali koji jednostavno sada rasipa i rasprodaje i uništava sve što može. Mislim da ste se dovoljno detaljno osvrnuli na događaj u Banjskoj i samim tim Kosovo i Metohiju. S obzirom da smo na samom kraju emisije, iako imam, uprkos tome što imam još jedno 6-7 pitanja, evo, insistirat ću na samo par njih i da onda odjavljujemo. Christopher Hill, da li on za vas okupacioni upravnik ili dobronamerni diplomata na privremenom boravku? Pa on dobronamerni diplomata nije, jer se tako ne ponaša. Ako pročitate malo, ja sam kao pravnik se time bavio, znam ponešto o međunarodnom pravu, ako pročitate malo i Bečke konvencije, posao diplomate je da predstavlja svoju zemlju. Christopher Hill se neprekidno, otvoreno meša u unutrašnje stvari Republike Srbije. To je čovjek koji je nama nedavno rekao da mi moramo zaboraviti Kosovo. On upoređuje Srbiju i Ameriku, kaže, pa to su kao dva prijatelja koja su u jednom trenutku imala neku razmiricu, eto, malo su se posvađali i onda je prošlo vreme, jedan prijatelj, tako je on govorio 4. jula u američkoj ambasadi, jedan prijatelj bi samo da misli o prošlosti, a drugi, Bože moji, Amerikanci, oni bi da misle o budućnosti. I on kaže, što pre Srbi zaborave Kosovo, što je nemoguće, to će nam pre biti bolje. Ali ako pogledate s druge strane, na Kosovu su likvidirani teroristi takozvana braća Bitići. Pazite, američki državljani koji su došli da se bore, da budu deo terorističke organizacije takozvane oslobodilačke vojske Kosova, koja je napadala, ubijala srpske civile, policajce i vojnike. Oni su likvidirani. Amerika, evo, 24 godine nakon što su nas bombardovali, oni traže da Srbija utvrdi odgovornost za smrt nekoliko njihovih državljana, američkih državljana. Pa čekajte, kako sad taj prijatelj američki ipak malo gleda u prošlost? Kako ne kaže, pa nema veze, ajde da idemo u budućnost, ko je likvidirao te teroriste, nije to toliko bitno, završena je ta razmirica, pa treba prijatelji da nastave dalje. Znači, vi tu vidite potpuno drugačije političke aršine. Hiljade ljudi koji su stradali u divljačkom, protivzakonitom bombardovanju Republike Srbije. Uništena je infrastruktura, uništeno je mnogo toga. To je razmirica, vi glupi Srbi to treba da zaboravite, ali ova trojica terorista koji su došli iz Amerike, e, za to mora neko da odgovara. Dakle, se vratimo na to vaše pitanje, Christopher Hill po meni je persona non grata i da Srbija malo drži do sebe kao država, on bi odavno bio proglašen za personu non grata iz strane Srbije. Dobro, i na samom kraju jedno pitanje koje će možda samo zvučati intimnije, ali verujem da to nije, da je legitimno, s obzirom da više niste član Srpske radikalne stranke, već neki niz godina, niste ni na stranačkoj funkciji, a niste ni narodni poslanik. Kako danas Nemanja Šarović privređuje za svoj život?
Pa ja sam na birovu. Dakle, ja živim uz pomoć svoje porodice, pijam jednu nekretninu koju izdajemo. Ja sam tu i, da kažem, i house majstor, i održavam, i radim, i popravljam. Snalazim se, mučim se, ali mislim negde da je to vredno. I bez obzira što zaista dođu i neki teški trenuci kad se čovjek zapita da li to bilo šta vredi, da li treba da odustane, opet nekako istrajavam u toj svojoj borbi, jer verujem da je potrebna i utoliko pre što ne vidi možda nekog sličnog sebi na toj političkoj sceni, mislim da je neophodno održati taj možda makar jedan cvet koji neće biti otkinut i koji će sutra biti možda, da kažem, nešto iz čega će iznići nešto mnogo veće i nešto bolje i nešto veoma značajno za ovaj narod. Mora se obnoviti i srpska državnost, mora se obnoviti i srpska politička scena. Dakle, neophodno je da postoje ti neki pelceri i da se gaje. I ponavljam, ja zaista zbog toga onda mislim da ta moja borba vredi, bez obzira na to što zaista nosi neke lične žrtve u svakodnevnom životu i na svakodnevnom planu. Ja vam lično želim puno uspeha u tome da ostanete taj cvet i da pokažete svojim primjerom nekim budućim generacijama da su takve promjene moguće. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, bio je to Nemanja Šarović, predsjednik pokreta Ljubav, Vera, Nada, koji je nesumnjivo opravdao naslov ove emisije i dao, čini mi se, dosta iskrene odgovore na mnogobrojna pitanja. Ostanite uz program KTV televizije i zapratite naš zvanični YouTube kanal Bez cenzure. Prijetno!